našao neku? Nije. A jesi pozvala neku? Nisam, nemam mobitel. Pa da sam ga zaboravila negdje. Hoćete da vas ja odvezem možda? A problem neki? Znate, on je bio u zatvoru. Ja sam nalazio policiju. I to te jebe. Rekla je da će se vratiti, a nije se vratila. Bratislavija. Da. Postaće otac za 6 mjeseci. Dreža, ja više ne mogu ovako. Non stop sam s njim. Šta je? Zore! Vidite ga šta je bilo! Vidite njega šta je bilo! Vidite! Ne trebaš se bojati. To je bilo davno. Sve u redu. Je, sve u redu. Idi.